Dobroveče, moje ime je Danica Vučanić. Da li su građani koji su danas protestovali protiv početka izgradnje metroa na vodoizvorištu zgubidani koji ne znaju šta će sa sobom u 10 ili 11 sati, kako je rekao predsjednik Vučić, ili ekološki aktivisti i opozicija koji su danas bili zajedno i imaju plan? Gost je Đorđe Miketić iz organizacije Ekološki ustanak i Srce grada. Dobroveče. Dobroveče, i hvala. Hvala što ste ovde. I ja bih počela evo od ovog, kako da kažem, komentara predsjednika Vučića s jedne strane, a sa druge strane od činjenice bih krenula da uprkos tome što, kako je gospodin Vesić nekoliko puta ponovio, danas je 50 godina, 11 meseci, 18 dana od prvog predloga za izgradnju metroa, dakle iz perspektive vlasti istorijski dan, da danas nije bilo nikakve svečanosti tamo. A najavljene. A najavljene. Da. Pa ne znam, ja mislim da prvo to vezano za zgubidane, mislim da su ljudi koji se zaista svim srcem bore za javni interes, to radi iz nužde, jasno mi je da on to ne razume. To je iz nužde, znači, ljudi koji imaju svoje poslove, neretko i po dva posla, freelanceri, ili ako uzmemo zemljoradnike danas koji uz svoje ono, vaspitavanje dece i poljoprivredne proizvode koji proizvode, idu, skupljaju potpise i bore se sa nekom lokalnom administracijom da ih ne istera sa ognjišta, ako su oni izgubidani, svaka mu čast. Ali ja mislim da će ti izgubidani da konačno da nekako isteraju tvora sa dvora. A kako objašnjavate to da su tamo bili samo bageri, i samo vi aktivisti i predstavnici opozicije i građani koji su tu došli da podrže vaš protest? Pa jednostavno, mislim da su oni shvatili da su danas nepoželjni. Oni su danas, kako da vam kažem, to je ova početak izgradnje metroa je jedan performans njihov. I mi smo danas došli da kažemo da ne pristajemo na takvu vrstu više igre, predizborne igre, kao što smo imali i prodaju karata za metro, ako sećate, pred prošle beogradske izbore. Ovo je jedna nova vrsta performansa i oni su danas odlučili da jednostavno tamo nemaju šta da traže i to, ja mislim, je prva pobjeda vezano za metro. Ali ste sigurni u to? Pa ne, ali i da. Pa više ne ili da. Hoću više da kažem, da. Više da. Šta je performans? Tamo su bageri, kamioni, pa prvo tu su dve korporacije koje učestvuju u tome. Da, prvo performans je tema. Tema nije metro. A šta je tema? Tema je izgradnja 4,5 do 5 miliona kvadrata na tom potezu. Tema je vodoizvorište Beograda. Tema je da će Beograđani kao i Zrenjaninci uskoro piti vodu iz plastičnih flaša koje će morati po 3 do 5 eura dnevno da izdvajaju za to. To je tema. Dobro. I to oni kriju od nas prodajući nam maglu da prave metro. Oni za taj metro nisu uradili ništa. Mi nemamo, osim tih nekih nacrtanih linija koje oni sad govore iz jedne livade na drugu livadu gde oni hoće da razvijaju te neke svoje Tesla ili ko zna kakve gradove, to ne postoji. Nisu urađene geološke studije. Ne postoji. Gde vam je tender? Gde je urađeno bilo šta? To je sve okej. Okay. Dobro, ali samo imam jedno pitanje. Dakle, nije to prvi put i niste vi jedini koji kažu uništit će se vodoizvorište, Beograd će ostati bez pijaće vode. O tome su govorili i brojni eksperti, o tome su govorili i neki profesori. Hidrolog gospodin Božović je danas ponovo upozorio na to, rekavši da je dužnost svakog Beograđanina da brani to vodoizvorište. Na drugoj strani, ti ljudi koji donose danas odluke, oni također ovde žive sa svojim porodicama. Jeste razmišljali o tome, a zašto bi njima u interesu bilo da sami sebi unište pijaću vodu? Pa ja mislim da oni tako ne razmišljaju. Ja mislim da tu postoji jedna ekipa od 100 ljudi koji svakako za par godina sebe ne vide u Beogradu i Srbiji, već nekom Ženevskom jezeru, a ljudi koji za njih danas ili glasaju ili čine upravo neko zlodela i zločinjenja time što svojim potpisom stavljaju na neke akte protiv zakonske svoje ime, prezime i broj licence, oni zaista, iako su danas ucenjeni ili potplaćeni, oni danas ne razmišljaju. Ali kako mi to znamo? Kako znamo? Kako znamo? Pazite, te institucije koje mora da prođe neki plan, je li tako? Ne mora. Kako ne mora? Pa evo, je li prošao plan Beograda na vodi? Je li prošao plan Rio Tinta?
pa vidimo da se na terenu već dešava. Ili prošao plan K distrikta koji je pojeo Kalemegdan, maltene već od Kalemegdana. Ili prošao plan gondole, pa smo to uspeli da odbranimo. Znači, ili prošao plan za šut na Revi. Nije. Znači, to sve se radi, postoji bukvalno paralelna država, to je kartel koji drži sve strukture vlasti u ovoj zemlji i njima institucije služe samo za minimum formalnosti koje oni moraju da završe da bi sebi obezbedili bogatstvo. E sad imam jedno pitanje. Recimo, ta priča oko metroa nije počela juče i nije počela najavom Vesića da je 50 godina, 11 meseci i ne znam koliko dana, jel? Ali ona je, recimo, još 2014. Potpisano rešenjem kojim se smanjuje ta zona zaštite vodoizvorišta, jel tako? Tako je, protivzakonito, tako je. Dobro, ali pa potom su redom usvajane razne rešenja, sklapanje sporazum sa Kinezima i Francuzima, pa još u 2019. u vreme prethodne vlade, pa je 2020. doneto takođe jedno rešenje, pa je onda u maju donet taj zakon. A ja mislim korak ispred, pre toga, dok je prethodna vlast bila u Beogradu, dok je prethodna većina vladala Beogradom, ta ista Srpska napredna stranka je glasala jednoglasno za predlog metroa koji ide od bulevara na Novi Beograd. Znači, cela Skupština grada Beograda. Znači, oni su doneli ovo iz svojih interesa, danas kada imaju većinu. Pre toga su bili na drugačijem, a šta se kasnije desilo i koji su sve propisi pogaženi i kako je sve nezakonito išla radnja da bi došli danas mi do ovoga, to mislim treba nam posebna misija za to. Ali ono što je pitanje recimo i za vas kao nekog ekološkog aktivistu, vi ste deo ovog ekološkog ustanka i imate akcije, srce grada, tako je. I imate otvorene, mislim, zašto se od 2014. do danas čekalo da bi se izašlo na protest na Makiško polje? A nije se čekalo, ali zaista, da vam kažem, da bi vi nekako uzbunili građane i da bi jednostavno mogli da kažete, ljudi, sprema nam se svašta, kao što evo sad možemo da kažemo, ljudi, zakon o eksproprijaciji referendumu ne sme da prođe, ko će to danas da čuje? To je neki sekund u nekoj vašoj emisiji ili možda na Kajronu prođe nešto. Zaista, ljudi, dok im ne dođu bageri, pred zgradu ili kao što se srušila zgrada na Vračaru ili da uđe u njimu, ljudi to ne razumeju jer jednostavno nemaju te informacije. Dobro, hajde. Mislim da je vrlo bitno. Danas smo ovim potezom podigli tu temu na jedan visoki nivo i zaista je vrlo bitno da Beograđani shvate da nije zezancija. Da će zaista piti toksičnu vodu, odnosno neće piti. Da je ovo, oni zaista to nameravaju da urade. E sad, da se vratimo sad malo unazad, odnosno na ovaj protest. Šta je zapravo sad plan? Koliko sam videla, ispravite me ako nisam dobro videla, sad ste imali protest, pa je gospodin Jovanović Ćuta najavio dogovor, pa onda za 7 dana ponovo protesta. Umeđu vremenu bageri rade. Dakle, vi ih ne sprečavate. Oni da. Oni trenutno bageri su stiže račišćavaju tamo neki teren i šut koji postoji, pošto na tom Makišu se godinama već izbacuje kao na Revi što smo sprečavali, jer je to bio problem zbog prirode i ptica. Tamo oni nesmetano izbacuju već neko vreme. A šta je vaš plan? Evo ovako, mi smo, i to nisam malo čas rekao, na svaku do sada javnu raspravu i bilo koju tačku gde smo mogli da reagovali. Ako se sećate, bio je protest ispred Skupštine, tada u Sava centru je bila ta sednica. Bio je protest ispred. Mi smo takođe reagovali. Znači, svaki put, samo što jednostavno skoro sve pravne mogućnosti da reagujemo su iscrpljene. Ali to sam videla recimo i u tom proglasu ekološki ustanak kojim pozivate ljude da vam se priključe. Kaže, institucionalni mehanizmi su iscrpljeni. Tako je. A koje ste institucionalne mehanizme koristili u ovom slučaju, a da nije ulica koja nije institucionalna? Sve moguće. Znači, ovo nam sad preostaje zato što su oni krenuli bagerima. Sve. Znači, hoćete pisanje primedbi, skupljanje peticije, javne rasprave, stručne tribine. Ja sam u januaru prošle godine, 31. januara, znam dobro taj datum, sam organizovao stručnu tribinu koja je bila u građanskim inicijativama. Znači, mi odavno radimo na tome. Razne organizacije, ne samo ja, naravno, razne organizacije, razne političke organizacije i stručne organizacije rade na tome. I pisali su građani primedbe. Nisu mogli da dođu na javnu raspravu. Hajde, šta je plan? Znači, šta je sad plan? Danas ste bili tu, šta sad radite sutra, preko sutra?
Ima još jedan, da kažem, pravni lek koji može da se uradi, a to je da, pošto je sad započeo projekat izgradnje, da Upravnom sudu, zbog nepravilnosti i neregularnosti koje su urađene i zbog sumnje da će bilo kakav rad tamo da zagadi vodu, mi ćemo tu ekspertizu podneti Upravnom sudu i tražiti po hitnom postupku da se obustavi svaki dalji rad na Makiškom vodoizvorištu dok se sud ne bude odredio po tom pitanju. I onda ćemo jedno vreme da vidimo i zaista izvršimo pritisak i uz pomoć stručnjaka i javnih ličnosti da tu temu podignemo na najviši mogući nivo. Dobro. Paralelno sa tim, razne akcije i, ako treba, tamo i dežurstva i straže, kao što smo radili milion puta do sada. Dobro, ali ako, malo čas ste mi rekli na početku razgovora kako je veliki broj institucija tu i ljudi u njima i tako dalje učestvovao, da su ucenjeni, da nemaju snagu da se suprotstave. Zašto bi Upravni sud sad to zaustavio onda? Pa, kako da kažem, ja ne mogu da odustanem od mojih institucija. To su naše institucije, građane Srbije. Ja moram da istrpim svaki mogući vid borbe institucionalne da bi onda miran mogu da stanem pred bagira da kažem nećeš proći jer zakon je na našoj strani. Dobro. Kaže, danas je na našem programu baš Aleksandar Jovanović Ćuta rekao na opisujući šta se tu dešava da su ti radovi fake, da nisu... Tako je. Da nisu... Šta je fake? Pa, sve šta je performans? Evo, performans, baš me to zanima. Kinezi obučeni u žuto, nalickano tamo. Znači, to je sve jedna vrsta performansa gde oni danas trebalo da dođu i da otvore to. Kako to obično biva. Ali ako nisu došli, zašto je performans? Pa zato što će doći. Oni danas nisu došli zbog nas. Zbog građana, zbog aktivista, zbog političkih partija koji su bile tamo, zbog celog tog konglomerata i mešovite ekipe koje je tamo bila. I sad, šta je vaš plan kada je reč o toj odbrani? Vi kažete straže, ne znam, protesti. Pa evo baš to. Ajde da vidimo. Znači, da napravimo zaista ovo par excellence temu, jer ja mislim da svakom Beograđanin zanima kakvu vodu pije. I da vidimo, da napravimo tamo, kao što je bilo danas, da napravimo buduće, da jednostavno ne dozvolimo da se taj privid metroa, koji uopšte i zbog toga to i ne rade, da im zabranimo bilo kakvu gradnju. Ja moram da vam kažem, znači, mi smo privilegovani grad koji ima pijaću vodu, zato što je pre 130 godina neko pametan iz ove Srbije zvao austrougarskog stručnjaka i napravio je sličan sistem kao što ima Beč. Mi danas imamo tu privilegiju i tu privilegiju moramo da čuvamo. Dobro, ali dok vi napravite plan, straže, ne znam, staćete ispred bagira, da li zaista mislite da će te straže i ne znam, nekoliko ljudi ispred bagira zaustaviti, znači, državu Srbiju koja stoji iza ovog projekta, šta god vi rekli, vlada je donela neki zakon, grad to sprovodi, tu su neke korporacije, Francuska i Kineska. Kako mislite da ćete to zaustaviti, kad je to već odmaklo? Pa kako da vam kažem, to sam... To je već ušlo u neki sistem delovanja, ali tako? Pa nije, mnogi smo pobedi mi doneli, dobili, a delovali su već izgubljeni ili već da je gotovo. Znači, to je jednostavno stvar, zaista pitanje za svakog građanina. Dobro, ali sad mi imamo situaciju da su dve moćne korporacije tu je Kina, tu je Francuska, sjetite se kad je bio gospodin Macron. Kako se i o tome razgovaralo između ostalog? Kako da kažem, pitanje je što se tu razgovaralo. Mi smo danas poslali pismo, ili juče, ili danas, ne mogu se tačno setim, poslali pismo novom francuskom ambasadoru, upoznajući ga sa svim stvarima i prekršenim parametrima i zakonima koji su to uredili, da ga pitamo da li on kao predstavnik Francuske republike u Republici Srbiji stoji iza toga i da li bi on voleo da se na nekom pariškom vodoizvorištu pravi metro na taj način. I kakav je odgovor? Sad ćemo da vidimo. To ćete, ja mislim, večeras ili sutra da... A stvarno očekujete neki odgovor od francuskog ambasadora? Kako da ne. Zato što, mislim, kako da vam kažem, mi jasno je da sa kineskom stranom ili kineskom ambasadom mi možemo da napravimo neki dopis, ali kad vidimo da smo dobili maltene ekstrateritorijalne polja u Republici Srbiji koji kontroliše neka kineska kompanija, mi ne znamo ni ko radi tamo, ni po kojim uslovima, ni kako, pitanje njihovih vrednosti i njihovih i radnih i jednostavno zaštite životne sredine, kako oni sprovode. Mada je bilo problema sa investitorima koji su dolaze iz demokratskih zemalja, pa su ovde... Tako je. Što znači, dok god mi budemo, ne zanima nas odakle dolazi, dok god mi budemo jaki i kao građani, tražeći da se institucije i najveći standardi zaštite životne sredine sprovode,
i da ljudi mogu da žive i da rade u ovoj zemlji dostojanstveno, ne zanima nas odakle. I onda, kako da vam kažem, mnogi, ne možemo mi da posmatramo Francusku kao jedan entitet. Mnogi su sile tu upletene interesi i u samoj Francuskoj. Ima, da kažemo, i good guys i bad guys. Mm-hmm. Znači, mi moramo da vidimo i da nađemo saradnju sa onim ljudima i sa onim institucijama da. Koji razumeju te probleme građanina Srbije. I sad, dosta je bilo danas egzaltacije na društvenim mrežama činjenicom da su se tamo na tom gradilištu, jel, tamo na Makiškom polju pojavili pored vas iz ekoloških organizacija i aktivističkih pokreta i predstavnici opozicije. Da li tome treba pridavati neki sad veliki značaj ili je to samo jedan simbolički gest? Kako vi procenite? Pa ja mislim da je značajno, ali nije prvi put. Mnogo puta do sada razne stvari. I na Starom gradu kad smo branili Topliće venac. I razni su se i građan, i ovaj, stranke, i pokreti, i politički pokreti, i stručne organizacije mešali i zajedno radili neko odbrani nekog javnog interesa. Ovo je danas bilo iskočilo tako zato što je to pod reflektorima. Ja mislim da je to dobro. I mislim da je dobro da imamo zajedno svi crvenu liniju iza koje nećemo ići. I to je taj rad na terenu. Znači, taj rad na terenu sutra može da izgleda i kao čuvanje kutija, kontrola izbora, sprečavanje krađe i tako dalje. To je terenska borba i mislim da tu imamo zajedničkog neprijatelja i zajedno moramo da se borimo. Dobro, ali metro je s jedne strane, kada je reč o vlastima, bio njihova predizborna priča i opet ranije i biće ponovno. Kao što vidimo opet. Na drugoj strani, bitka protiv metro, mislim, protiv zloupotrebe fotoizvorišta, ajde da budem precizna. Dakle, je vaša predizborna priča, da se ne lažemo, je li tako? Ne, naša predizborna priča zato što su oni napravili svoju predizbornu priču. Dobro, ali vi će to koristiti u kampanji, vi ćete ići na izbore neke, ali, je li tako? I da se ovo dešava 4. aprila, mi bi opet iskočili na bagere i branili to, iako nisu izbori na vidiku. I sad hoću da se vratim na tu priču sa opozicijom. Da li mislite da je moguće da u toj ipak predizbornoj atmosferi vi iz pokreta koji takođe idete na izbore u jednoj koloni sarađujete oko ovog vodoizvorišta sa opozicijom koja će ići u nekoj drugoj koloni i da tu neće doći do međusobne bitke za to ko vodi, ko predvodi tu bitku i ko će više predizbornih poena da uzme na njoj. Da vam kažem, ja zaista ne razmišljam tako. Ja sam u ovaj posao aktivizmu ušao iz čiste nužde. Ja imam svoje neke projekte privatne koje sam stavio ono, na čekanju su, jer nekako ne mislim da imam tu privilegiju da mogu da radim neke stvari koje me zanimaju dok se ovo sve dešava. Dobro, ali što znači i moj pogled na to, izvinjam se što prekine, moj pogled na to je zaista, hajde da uradimo najviše što možemo zajedno. Ok, nek se isturaju ko hoće, nek uzima zasluge ili ne uzima zasluge za neke izbore ako žele da se kandiduju i tako dalje. Sve to u redu. I to je okej. Okay. Ali znate šta je problem još već? Što šta? Mi, branići od česmu, branići vodu iz česme, mi ne možemo da dođemo do toga koji su rešenja za saobraćaj u Beogradu, koje je rešenje za zagađen vazduh. Evo sad kad sam dolazio ovde kao tutkalo svi da smo umočeni, koliko je smesa da. Lepljiva, bela, ne može da se diše. Znači, postoje rešenje da se to uradi. Vi polazite od sebe i od svojih ličnih, kako da kažem, preferencija. Međutim, s druge strane, da li biste rekli da su svi drugi imaju isti stav kao vi ili je to reč ovde o političkom terenu, zar ne? Ma a ne samo ekološkom. Ma svakako, svaka ekološka bitka, svaka da. Bitka, izvinjavam se, kada vi pljujete fudbalsku reprezentaciju, što ne znam ništa, to je opet politika. Sve je politika, znači ne uopšte nikada. Jer je deo te opozicije bio i ljut na zelene svojevremeno zašto želite u posebnu kolonu. Sećate se, da sad ne vraćam priču unazad previše. Nije, da li ste presvučeni kolona. Udba ili presvučeni ovi? Ne, nije to posebna ili kolona zato što neko misli da ako se pravi posebna zelena kolona je to ne politička kolona. Ne, naprotiv. Samo što je zelena kolona ima rešenja za ekološke probleme koje su danas par excellence problemi s građana Srbije. I sad, ajde da se vratimo sad da vidimo, pošto je gospodin Jovanović Ćuta najavio razgovor sa predstavnicima opozicije da vi zajednički krenete. Jeste zakazali neki sastanak? Danas je tamo onako neformalno, pošto je dosta bilo ljudi, zaista i stranačkih aktivista i ljudi iz stranaka, dogovorilo se da se
vidi sa ovom tužbom šta će se uradi i da se onda sedne i da se dogovori da se napravi jedan, da kažem, plan odbrane, makiša, da se nekako, da li će to budu barikade, da li će da budu, ne znam, desanti, da li će da budu performansi. Kakvi desanti? Šalim se, ali u smislu, moramo da vidimo šta ćemo da radimo sa tim, ali će zajedno nekako da se o tome razmišlja i dogovara. Dobro. I sad da uzmemo da vi uspete da zaustavite te radove. I šta onda? Mislim, šta s tim projektom? Znate, ništa. Kada imate državu, kada imate, vraćam na te dve kompanije, francusku i kinesku, nisu to neki neozbiljni ljudi, pretpostavljam, koji su tu došli tek tako. Nisu, ali ta kineska kompanija je u Hrvatskoj dobila tender za Pelješki most tako što je bila na tenderu pa je bila 20% jeftinija. A ovde... Pa dobro, to je pitanje naše države što im dozvoljava, ne kineske kompanije. Znači, ako sustavimo do izbora i ako Beograđani kažu dosta je sa Vesićem i sa rušenjem Beograda i sa trovanjem Beograda, onda tog dana posle izbora kreće čišćenje Beograda. Ali prvo čišćenje od glave. Što znači? Da vidimo prvo ugovore. Gde ste krali? Šta ste radili? Dobro, ali mi sad imamo neke konkretne, evo imamo konkretan problem, to je sad ovaj metro, je li tako? Tu je nešto sad tu potpisano. Tu ima nekih obaveza i od države Srbije i od ovih što treba da rade. Dakle, kako se to zaustavi i kaže, aha, aj sad se vrati na početak. Nema šta projekat, se tu radi? Ne postoji projekat, sve je toliko, sve je nalaža. Znači, projekat koji se sad kao gradi i u stvari po privremenom nacrtu. Znači, sve je to privremeno. Znači, oni ne znaju kuda će, gde će bušiti, što nisu stavili bušilicu. Oni ne znaju geološke slojeve ispod Beograda, gde su klizišta, gde nisu, gde su vode, gde nisu. To je izgradnja metroa. Ovo je zezancija. I mi samo dozvoljavamo sebi da sad nam uzimaju vreme i troši i vama i meni, umjesto da zaista razgovaramo o nekim rešenjima koje mogu da poprave i saobraćaj Beograda i život Beograda i da jednostavno napravimo od ove zemlje nešto, na nešto da liči. Dobro, šta su sad vama onda prioriteti u toj vašoj, kako bih rekla, zelenoj borbi? Znači, s jedne strane imate Rio Tinto, gde su takođe tako ugrožene je vode, tako sa druge strane imate ovaj metro, ima tu još Bor je problematičan i tako, ima još dosta lokacija koje, ali šta tako su vam prioriteti, pa, da kažem? Problem Jadra i problem Rio Tinta i problem ovog makiša je vrlo povezan problem. I ne samo zato što ako se tamo dozvoli bilo kako trovanje zemljišta, to kroz bujične vode može da ode i da Beograđani piju tu toksičnu vodu i dalje kroz Dunav u Evropu, nego je povezan i zbog načina kako se to uopšte forsira kroz institucije. Prioritet je odbrana katastrofalnih projekata, kao što vidimo, jer prva linija fronta najveća ugroženost je upravo u dolini Jadra, drugo Makiš i treće da probamo neke stvari, ne samo, to su velike stvari, imaju ljudi koji su ugroženi po Srbiji, širom Srbije, od kamenoloma, od raznih problema. Međutim, imamo i ja mislim da je prioritet i da nekako ta zelena kolona isforsira neke agende i da da neka rešenja koje zaista mogu da preokrenu život svih građana u zemlji Srbije. Dobro. I sad imamo još minut i po, recimo, do kraja emisije. Dakle, samo da zaključimo. Vi sad pravite plan, idete na upravni sud, je li tako? Tako je. I dogovarate se sa opozicijom. Tako je, napravit će se kontakt u smislu da li neformalni sastav. Kad kažemo opoziciju, mislim na ovu grupaciju koja je danas tako bila. Tako je, mi manje više znamo se i to su neki ljudi koji su dolazili i na Revu i ovamo i namo. Tako da, to je otprilike jedna vrsta, da kažem, teritorijalne odbrane. Mislim, tako mora da zove, sve su neki vojni nazivi, ja ne volim to da koristim, ja sam čovjek pacifista, ali stvarno nas na to teraju nas na radikalizaciju. Hvala što ste bili gost emisije Iza vesti televizije N1. Gledali ste Đorđa Miketića iz Ekološkog ustanaka. Ostanite i dalje uz nas. Prijetno.